prvi video u 2023. godini. Još jedan put srećna vam nova godina svima i nadam se da ste se lepo proveli za doček i naravno da ste spremni da se bacite nazad na čitanje stripova. Ja ću danas da vam pokažem šta sam ja to nabavljao u poslednja 2 meseca prošle godine. Dakle, ovo je nabavka za novembar i decembar 2022. Pre nego što krenemo na stripove, koji su naravno centralni deo ovog videa, hoću da vam pokažem i nešto od knjiga što sam uzeo, odnosno u ovom slučaju dobio. Isak Asimov, prvi deo trilogije o zadužbini. Ovo je deo poklona za novu godinu od moje devojke. Ja sam pročitao originalnu trilogiju o zadužbini i stvarno je odlično, tako da želim da sakupim ceo serijal Asimova vezan za zadužbinu. Zatim, iskoristio sam noć knjige u Laguni da kompletiram Lovecrafta. Sada bi trebalo da imam, osim pesama, sve što je Lovecraft ikada objavio. Dakle, tu su Šaptač u tami, U planinama ludila i Bezimeni grad. Od ove tri, jedino Bezimeni grad još uvijek nisam čitao, ove dve jesam. Tako da nastavljamo sa Lovecraftom, odnosno završili smo što se tiče sakupljanja sve što je izdao Orfelin. I sada možemo da pređemo na stripove, a krećemo od mangi. Prva je Berserk Trojka, o tome sam već pričao na kanalu. Radio sam one utiske. Na kraju ove sveske, odnosno ovog tankobona, kreće Golden Age Arc, tako da se i jako radujem tome. Od Darkwooda sam uzeo još Bestiarius, prvi tankobon, i to sam recenzirao na kanalu. Nisam očekivao ono što sam dobio, ali u suštini ok manga. Vidjet ćemo kakvi će biti dalji brojevi. Od mangi sam još uzimao od čarobne knjige Planetes 1. Znam da je izašao Planetes 2 isto, ali još uvijek nije stigao u moju striparnicu, tako da čekam da stigne pa da uzmem i njega. Još uvijek nisam čitao, uzet ću bar prva tri pa onda krećem da čitam. Ja mislim, sorry, ne znam da li ima 4 ili 6. Napišite mi u komentarima koliko ima tankobon na ovaj serijal. Znam da je dosta kratak i privlači me tematika i zato sam uzeo da probam. Još jedna manga, poslednja za ovu nabavku, prvi broj kultnog Čeličnog alhemičara. Pročitao sam ovaj tankobon i mogu da kažem da je ovo manga prilično za decu, odnosno u tom fazonu je pisana, ali mi je bila jako zabavna i u nekim stvarima me je podsjetila na zmajevu kuglu na kojoj sam odrastao, tako da neću biti nešto preterano ažuran pri uzimanju Čeličnog alhemičara, ali svakako ću ono da nastavim da povremeno uzimam tankobone i da čitam. Ima jako zanimljivu tematiku koja je, opet kažem, obrađena na taj način koji je prigodan za mlađe čitaoce, ali u suštini ni mi matori konji ne moramo da bežimo od ovoga, prilično je zabavno. Zatim, dve zlatne serije, Kralj planine, kojim sam bio potpuno oduševljen, i Dreamland, Kralj planine. Obe sam recenzirao u stvari na kanalu, tako da ako vas zanima nešto više od tobe, uvek možete da pogledate. Nisam još uvek uzeo ovaj specijalni broj 1 sa onim Zagorovim kratkim pričama koje su izlazile po raznim magazinima i onim striše edicijama, jer ni to još uvek nije stiglo kod mene u striparnicu, ali čim budem uzeo, a uzet ću, dobit ćete recenziju. Tako da nastavljamo sa zlatnom serijom. Pričao sam da verovatno neću više da uzimam svaki broj, ali posle
te moje, da kažem, izjave. Još nije izašao ni jedan broj, a da me ne privlači, što je sledeće, sledeće tekstualno me svakako zanima. Tako da za sad nastavljamo da pratimo zlatnu seriju broj za broj. Zatim, uzeo sam prvi put posle dugo, dugo, dugo vremena Dylan Doga u redovnoj seriji Veselog četvrtka, Crna zora, početak ovog novog mini serijala sezone, kako god hoćete, Dylan Dog 666 sa ovim rebootovanim univerzumom. Uzeo sam da napalim oči sa crtežom, pošto je brutalan, ali od priče nisam očekivao ništa. Međutim, prijatno sam se iznenadio. Sviđa mi se ova nova karakterizacija Dilana. Ne bi mi se sviđalo da ostane stalno takav i da nastavim da ga čitam neki nedogled, ali znamo da neće da bude tako, tako da je ovo sasvim okej. Znači, taj prvi broj sam čitao, zato što mi se svidio sam uzeo i drugi. Znam da je izašao i treći, još ga nisam uzeo, ali svakako hoću. Dakle, uzeo sam ovaj drugi i hoću da ispratim taj Dylan Dog 666 do kraja. Ovde bi mi se mnogo više sviđalo da je Roy isto odradio sve, ali ovde imamo i crteže do Sene i Marija. Ne znam da li sam u pravu. Roy do Sene i Marija, da. Tako da, za sad, posle ovog prvog broja sam zadovoljan i zaintrigiran i vidjet ćemo šta je Roy isplanirao za tih šest brojeva. Nastavljamo sa Bonelijem, jedan i Zagor. U ovoj nabavci Zagor Maxi dezerteri iz utvrde Kenton. I ovo je još jedan strip koji sam uzeo pre svega zbog crteža, jer je radio fenomenalni Dela Monika. Međutim, ni pričom nisam ostao razočaran. Jako je fino ispričana, lepo, pitko. U suštini Zagor, kakvog najviše volim, nije neka pamtljiva epizoda, ne bi ušla na neku listu top 10 ili 20 epizoda o duhu sa sekirom, ali mogu da kažem da je jako zabavna, nema nekih buratinijevskih gluposti, sveži novi likovi, jedna ljubavna priča kao light motiv dezertera iz utvrde, ali crtež je potpuno fenomenalan. Obožavam Delamoniku. Dakle, ako hoćete neki maksi sad da se zabavite malo, ovo je prilično dobar. Zatim idemo na Dilane ponovo, ali ovog puta su to Ludens i Slobodna Dalmacija. Kultni zločin koji nije baš u najboljem stanju, ali ok, može da se čita. Ja sam ga malo pričvrstio nekim lepkom, jer vidite kako su strane popucale. Nisam to baš najsrećnije uradio, ali ok. Nije neko katastrofalno oštećenje, a ja nisam neki perfekcionista, tako da i ovakvi stripovi dolaze u obzir da se nađu u kolekciji. Veliki ginjol je još jedna epizoda o kojoj sam čuo sve najbolje, a i čitao sam je do duše dosta davno i ostala mi je u prilično dobrom sećanju, tako da fino je da je imam pri ruci da se podsjetim tih nekih najboljih epizoda. I još jedna mator epizoda, je kultna i dosta retka da se nađe u bilo kom izdanju, Život Ane Never. Pitam se da li je neka pretkinja Nathana Nevera. Šalim se, naravno. Dao je crtao Roy, njegov rani stil. Možete da uporedite razlike sa onim što sam malo prelistao iz ovih najnovijih brojeva, koliko se to promenilo. Koliko je u nekim stvarima bio bolji ranije, a koliko je u nekim stvarima sad potpuno ludački dobar. Naprimjer, više mi se sviđa kako je crtao lica nekad, a sada mi se daleko više sviđa kako atmosferu stvara. U svakom slučaju, broj Malten je uvek fenomenalan. Još nismo gotovi sa Bonelijem.
tu imamo Lunov Magnus stripove, Slomljeno srce sam recenzirao, epizoda Velikog Bleka urađena u bivšoj Jugoslaviji koju je crtao Bane Kjerac, i na kraju imamo onu neku Levu koju nisam ni pročitao. U suštini ovo sam uzeo samo da vidim kako izgleda ta Kjerčeva epizoda i ono, totalna sprdnja, ali zanimljivo. Ovo ću donesem Ćaletu pa ćemo da vidimo kako će njegove reakcije da budu, koliko će nostalgije da probudi u njemu. Ovo me je jako obradovalo kad sam video Luno Magnus stripu da će da objavljuju Magičnog vetra, jer ne mogu da jurim i one knjige Nathan Nevera i Magičnog vetra, tako da bi mi ovo super leglo da nastave sa Magičnim vetrom u ovakvom obliku, da mogu da uzmem nekoliko brojeva i da pročitam, jer Magični mi je skroz ok, jako dobar western serijal. Još uvijek nisam stigao da pročitam ovaj broj, ali čitao sam ranije u skenovima i Magični mi je u suštini uvijek bio ok. Video sam da su izbacili još jedan broj, kome je ona epizoda iz Lestorije, iz priča o zombijima, to još uvijek nisam uzeo, isto planiram da uzmem za par dana, i video sam da će da izbacuju i Nathan Never u ovom fazonu i da kreću od prvog broja, i to ću uzimati, ali s tim ću da napravim nešto, vidjet ćete kad budem uzeo, pričat ćemo i o tome. Evo još jedne priče iz Lestorije, odnosno kako je Darko to prevodio, jedna doba, jedna priča. Ovo je ona prva epizoda koju je objavio Phoenix Press u svojim legendama, kako su oni nazvali te stripove koje će da objavljuju, iz edicije originalne Lestorije. Ovo je pisao Bozeli, ima tu neku pomorsku tematiku i ne znam kako pre ovo nisam uzeo, ali svakako se radujem čitanju ovoga. Ovo sve za sada, odnosno skoro sve ide na onu cundoku gomilu. Jedino što sam ja lično sebi uzeo na ovoj posljednjoj stripomaniji je klon, koji je kompletno radio Corrado Mastantuono. Hteo sam da uzmem Leonarda zapravo, ali ga nije bilo u Kragujevačkoj pridružnici čarobne knjige, tako da sam se odlučio za klona. U suštini tematika mi je jako zanimljiva, ja obožavam naučnu fantastiku, a i Mastantuono je odličan crtač. Ovaj kolor mi je pristojan, mada ne nešto naročito dobar. Za standarde Bonellija je okej, ali ovako previše jednoličan. Ali vidjet ćemo kakva je priča u klonu. A sada prelazimo na malo krupnije formate. Prvo su tu ove dve lepotice. Na Krilima vetra sve što je objavljeno do sada i kod nas i u Francuskoj. Ovo je drugi deo poklona od moje devojke za novu godinu. To je ona meni uzela na stripomaniji. Dakle, prva knjiga koja sadrži prvi ciklus. To sam recenzirao na kanalu kada sam pozajmio ovo iz biblioteke i oduševila me ova priča i stvarno vredi da se ima ovo za ponovna čitanja, da bude uvijek pri ruci. Dakle, Na krilima vetra 1 i Na krilima vetra 2, koji nas malo nosi dalje niz vreme. Lepo može da se prati razvoj Buržonovog crteža, koliko je napredovao od onih prvih albuma koje vidimo u prvoj knjizi, i stvorio ovu fantastičnu stilizaciju. Da, jedna od boljih stvari u starom kontinentu, znači ne kontinentu, nego kontinentu. Zatim još jedna stvar koju sam dobio na poklon, čekajte, moramo da sklonimo da bismo mogli da funkcionišemo lepo.
Creepy, Jose Ortiz, ovo je poklon od moje drugarice Anđele, koju sam pominjao više puta na kanalu i ovog puta pozdravljam. Ja sam imao već ovaj jezovnik, to je broj 4 čini mi se, i nešto mi baš i nisu legle priče i prodao sam ga, pa sam se posle pokajao što sam ga prodao, jer ovu ediciju jezovnik stvarno vredi imati u cijelini. Ona je za to znala, pa mi je poklonila ovo za, čini mi se, za rođendan. Nisam siguran. Da, za rođendan, nije super. Da, pa da, za rođendan. Tehnički ovo je kupljeno u oktobru, samo je kod mene stiglo malo kasnije. Creepy, Jose Ortiza. Dakle, pokajao sam se što sam ga prodao i ona mi je to poklonila i time mi je kompletirala ediciju jezovnik, jer sam pre toga našao i prvi i drugi broj, tako da sad imam sve što je izašlo od jezovnika, a Darkwood je najavio nastavak te edicije i to pričama o zombiju koje je radilo više autora. To je magazinski format, odnosno u originalu je magazinski format priča o zombiju, naravno, koje su izlazile pod okriljem Marvela. Da ne tupim više o jezovniku, jako se radujem što će ova edicija da se nastavi i svakako ću nastaviti da je uzimam redovno, neću više da dozvolim da mi izmaknu ti brojevi da posle budu rasprodati. Kad smo kod priča strave i užasa, evo još jedne stvari koja mi je bila izmakla, sad mi je došla pod ruku za relativno male pare. Adaptacija još od još jednog crtača, odnosno strip autora, priča Howarda Phillipsa Lovecrafta, izdanje Besne kobile, adaptirao i ilustrovao Eric Krik. Čitao sam nešto od njega, ne znam kako se zove, beše taj strip, nije bitno, i tu mi je bio odličan, međutim, kada sam ranije listao ovo dok je još bilo u ponudi u striparnici, nije mi se nešto naročito svidio on kao neko ko bi mogao da valjano prenese Lovecraftovsku atmosferu u strip. Međutim, rešio sam ipak da uzmem ovo, jer sam veliki ljubitelj Lovecrafta, što ste mogli da zaključite sad, do sad više, u više navrata. Uzimat ću svaku adaptaciju njegovih priča koja bude izlazila na ovdašnjoj strip sceni i stvarno se nadam onom Go Tanabe u kome sam pričao malo u onim svojim predlozima za domaće izdavače. Nije ni ovo loše, ovaj crtež, ova stilizacija mi je jako zanimljiva, iako je dosta uprošćena, ali nisam siguran koliko Lovecraftovske atmosfere ovdje može da se prenese. I nisam siguran koliko je menjao Krik original. Svakako kad budem pročitao, napravit ću neki video, možda sveobuhvatano Lovecraftovskim adaptacijama u stripu. Dakle, to bi bilo s one strane druge priče Besne kobile. A onda imamo jedan strip domaćeg autora, Gradimira Smuđe, Vincent i Van Gogh, ali ne u izdanju System Comics i Lokomotive, već u izdanju Dirtija iz Novog Sada i čini se Studentskog kulturnog centra. Da, SKC Novi Sad. Ja sam ovaj strip imao u Politikinom zabavniku, međutim, ja ne znam gde su mi ti brojevi. I ja sam ovo čitao kao prilično mlado čeljade, mada ovo ni u kom slučaju nije strip za decu. I sećam se da sam bio jako oduševljen ovim stripom. Ovo će sigurno da bude recenzija kad ga budem ponovo pročitao. Prvo što je Smuđin stil crtanja kojim dočarava ovaj Van Gogovski svet, fenomenalan. Dakle, svaka vinjeta izgleda kao da je Van Gogh tu lično umešao prste, a sama radnja je luda i nadrealna i
fantastična. Tako da se jako radujem ponovnom čitanju ovog stripa ovako u albumskom formatu, jer sam izgubio te brojeve politikinog zabavnika u kojima je ovo izlazilo. Inače bih verovatno ukoričio kao što sam to uradio sa Black Sadom. Dakle, Vincent i Van Gogh, preporuka ako nađete. Ja sam ovo našao na nekoj Facebook grupi za jako male pare, od istog prodavca sam uzeo i ovog Lovecrafta. Da nisam, verovatno bih uzeo ovo novo izdanje Sistema i Lokomotive. Međutim, ova druga priča me ne zanima toliko, hteo sam da imam ovu prvu, pa sam zato i uzeo. Elem, idemo dalje. Jedna mrcina koja je bila poslednja kupovina u prošloj godini, to je Hellboy treći omnibus od 300 čuda. Ovo čudo ima oko 530 strana, a ja mislim da se meni ovo nešto ne fokusira lepo sad kamera. Možda je ok, možda tripujem. U svakom slučaju, 300 čuda privodi polako kraju originalni serijal o Hellboyu, i to o fantastičnom knjigom koja jeste preskupa, 3800 je sa popustom, mislim da je 4000 i nešto puna cena. Stvarno jeste preskupa, ali hoću da ispratim taj originalni serijal i možda prve četiri knjige BPRD-a, jer stvarno volim taj Mignolin stil pisanja, njegov stil crteža i stil crteža ljudi koji su radili sa njim na Hellboyu. Mislim da ovde on uopšte nije crtao, mislim da je u ovoj knjizi radio samo Divljem lovu, da je radio samo scenariju, a da je sve radio Duncan Fegredo, čiji je stil crtanja ono ne zaostaje za Mignolom uopšte. Nije totalni rip-off, nije totalna kopija Mignole, ali svakako njegov stil jako podsjeća na majka Mignolu, iako može ono iskusnije oko da uoči razlike. Šta da kažem, ovo stvarno jedva čekam da uhvatim i da uživam onako na tenane u ovoj Mignolinoj gotici, legendama, hororu, fantastici. Stvarno, Hellboy je sve ono što ja tražim od dobre priče. Zatim, možda i najlepša izdanja nekog stripa u 2022. Makondo i Beli put u glavi Sherlocka Holmesa. Čekaj, sam vidim koja je prva knjiga. Prva knjiga je ova plava. Ovo je fantastična fora, ovo sam se oduševio kad sam vidio da ima ovu rupu koja u okviru je sliku unutra, kada otvorite dobijate još veću i lepšu sliku. Dakle, dizajn korica apsolutno najlepši ove godine, a i neko vreme unazad. I ovo još nisam stigao da pročitam, ali svakako je na vrhu liste za čitanje u bliskoj budućnosti, i čim budem pročitao bit će recenzija. Fenomenalno izgleda, stvarno jako originalan način za prenošenje priče. Sva je prilika da ću ovim da se oduševim, jer volim kriminalistiku, obožavam Sherlocka Holmesa. Tako da, ono, unapred vidim da ću da odlepim za ove dve knjige. Prilistam malo i ovu drugu, čisto da vam pokažem, iako ovaj video već traje, boga mi, ohoho. Neću da kažem preporuke, pošto čekamo da pročitam, ali svakako sam jako, jako uzbuđen zbog čitanja Sherlocka Holmesa. Za sam kraj sam ostavio još tri stripa. Fibra. Kotjas i Žujar, crvena maska. Čim je krenulo ono ludilo oko zabrane Fibre, ja sam znao da će pojedini albumi početi da se
rasprodaju ono vrtoglavom brzinom i tako je bilo. Ovaj nisam stigao da ugrabim kao nov. Međutim, uspio sam da ga nađem od jednog prodavca na Facebooku. U suštini ovo je jedan od bitnijih stripova koje sam želio da imam od Fibre. Mada mnogo je tu naslova koje bih ja želeo, a koje ću nažalost verovatno ili propustiti ili teško nabavljati zbog gluposti, bukvalno zbog gluposti. Ovo je Crvena maska je zapravo, da, jeste spin-off na Sedam života Kopca, ali je ovaj strip nastao pre originalnog serijala, a radnja je smeštena između šestog i sedmog albuma tog glavnog serijala Sedam života Kopca. Dakle, ovo je izvornik iz koga je nastao ono što zovemo originalnim serijalom. A kod Jas i Žujar su prvo stvorili, dakle, Crvenu masku koja obuhvata, čini mi se, dva ili tri albuma. I to je kolorka broj 91. Dakle, to je prva Fibra. Druga Fibra je isto spin-off na Sedam života Kopca. Ovo sam uzeo u Delfiju i naravno dobio sam sa oštećenom koricom. Samo da vidimo sa kojom beše, sa ovom. To ćemo da pokažemo. Ja sam reklamirao, ali naravno sve se rasprodalo i nisu imali da mi pošalju drugi. Ja nisam želeo da mi vraćaju novac jer hoću da imam ovaj strip. Oštećenje jeste vidno, ali nije ništa, Bog zna koliko strašno, tako da sam ipak zadržao i ovo. Ovaj politikin zabavnik krenuo da objavljuje i objavio je prvi album, ali onda stao. Čarobna knjiga je rekla da neće za sad da nastavlja Sedam života Kopca. Dostupna je Fibra. I zašto ne bismo uzeli od Fibra ako je nešto dostupno od Fibra, a nije od domaćih izdavača? Možda zato što u budućnosti nećemo imati priliku, zato što su počeli da se stvaraju neki kartelski dogovori između pojedinih domaćih izdavača. Da. Naravno, bit će i ovo sve na kanalu kada budem stigao da pročitam. A i ovo je... ne mogu više da pričam ovo. Hoću da vam pokažem još jedan strip, koji mi je vjerovatno i najdraži ulov u posljednja dva mjeseca u 2022. godini. Peramus, Enrique Breccia, Alberto, izvinjavam se, i Juan Sasturain. Sasturain, Sasturian, Sas nešto, nemam pojma. Bitno je da je crtao Breccia. Grad Zaborav, Mrcina, Fibrina, u ediciji Orka, broj je 50. Pogledajte vi ovaj crno-beli crtež, ovu stilizaciju. Čovjek je imao nekoliko totalno različitih stilizacija, totalno različitih stilova crtanja i svaki mi ono podavao toliku snagu i toliko je doprinosio priči da je to fenomenalno. To izdanje Fibre je čisto, čisto savršenstvo što se tiče izbora papira, što se tiče poveza za ovoliku mrcinu koja ima isto 500 strana, valtene, 460, 70 sa dodatnim materijalom, sa pričama o Breći. Jednostavno, ja sam odlagao uzimanje ovog stripa jer sam znao da neće tako brzo da se rasproda ni kod nas, ali kad je krenulo ovo što je krenulo, moralo je ovo da se uzme i bukvalno sam u posljednjem sekundu uspio da uz pomoć moje drugarice Anđele, još jedan pozdrav, da ovo pokupim iz Darkuda i da mi ne izmakne. Tako da ja stvarno ne znam šta ću pre da čitam i od ovoga što sam imao preve nabavke
ni od ovoga što sam vam pokazao danas. I stvarno ću morati malo da se suzdržavam, da malo smanjim tu cundoku gomilu koja je narasla sad već kritičnih razmera, tako da će naredne nabavke, ako uspem da se suzdržim, biti dosta manje. Određene stripove ću staviti na čekanje dok ne pročitam ove koje imam. Nadam se da ću brzo da ih pročitam i da ću moći ono da nastavim da uzimam stripove i da ih čitam tako kako ih kupim. U suštini to je to za ovaj video od pola sata. Hvala svima koji su izdržali da me slušaju do sad. Pozdrav do nekog novog videa u novoj godini. Ćao!